Anketa se nalazi na sajtu grada Pirota u delu saopštenja za javnost. Anketa se odnosi na probleme koji građani vide za teritoriju celog grada Pirota. Sve to mogu takođe i u pisanom obliku dostaviti ovde našoj gradskoj upravi, kancelarije broj 16. Te probleme koje građani vide uzet će se u obzir u izradi lokalnog ekološkog akcionog plana.